Jovan Božin, Kikinđanin je koji će ove godine predstavljati naš grad na takmičenju Ritam Evrope pod rednim brojem 13. Kikinda je ovogodišnji domaćin takmičenja koje će biti održano 28. oktobra u hali Sportskog centra Jezero. Povodom toga za Jovana je u gradskoj kući upriličen svečani prijem, a gradonačelnik Kikinde Mladen Bogdan učesniku je poželeo mnogo uspeha tokom takmičenja. Veoma sam uzbuđen što se više bliži sam prenos i Ritam Evrope i to čuveno finale 28. oktobra. Tako da daćemo sve od sebe da to izgleda jako dobro i da nekako opravdamo da opravdamo to što smo domaćini ove godine. Imam stvarno lepa očekivanja i nekako što se više bliže taj 28. oktobar, nekako sam se uzbuđeniji. Stvarno imam velike očekivanja jer opet to je veliko je takmičenje. Ove godine imamo 25 gradova, što nije mala stvar, i ove godine sam opet domaćini smo. Predstavljamo Kikindu i Srbiju, što je opet velika čast. Tako da, eto, ove godine ćemo nastupati pod rednim brojem 13, što opet nekima je baksuzan broj, ali do nje ja mislim da to uopšte nije baksuzan broj, mislim da je onako baš suprotno. Pesma je Ni ljubav stvar od Željka Joksimovića, koja je bila na Euroviziji 2012. I opet nekako mislim da će nam to nekako biti lakše i da ćemo nekako publici više doći k srcu, zato što opet srpska je pesma i bolje će se razumeti nego neka koja je na stranom jeziku, mada opet ne mora da znači. Evo, mi već nekoliko godina sarađujemo sa samom produkcijom Ritma Evrope i tu smo zajedno sa njima svih ovih godina i naši predstavnici su učestvovali na prethodnim finalnim večerima, međutim prošle godine smo imali jedan ogroman uspeh da su naše predstavnice osvojile prvo mesto na finalu u Zrenjaninu i tim povodom automatski Kikinda se kandidovala da bude domaćin 2024. godine i već od tada su počele opsežne pripreme za taj veliki događaj i veliki spektakl koji treba da bude ovde u Kikindi 28. oktobra ove godine i zaista želimo da pored sve te kompletne organizacije koja je zaista velika i zahtevna, da pošaljemo jednu jako lepu sliku iz Kikinde, da pokažemo sve ono što mi možemo i sve ono što mi želimo, da ta slika obiđe ne samo celu Srbiju, nego i šire i region i kogod bude gledao taj prenos, pošto će on biti sigurno mnogo gledan. Ono što nam je jako bitno da pokažemo da je Kikinda sposobna u svakom organizacionom i svakom smislu da obezbedi i dobro domaćinstvo i dobar program i da pružimo mogućnost svima onima koji žele da dođu, da pogledaju i uživo finale i svima gostima i svima učesnicima lep i dobar ugođaj u našem gradu, zato što naš grad zaista ima toliko lepih stvari za videti i posetiti, da je to ne samo organizacija tog jednog takmičenja, nego i velika zaista promocija grada Kikinde i želimo da svakome onome koji želi da dođe tom prilikom u Kikindu pružimo da može da provede lepo vreme u našem gradu. Uz Jovana na sceni će se naći i Kikinđanka Dunja Škapik, a Ritam Evrope smatra se najvećim muzičkim takmičenjem koje nastoji da afirmiše muzičku kulturu kod mladih.